Gospodine Toliću, dogovorili smo da kada krene svaki novi detalj ovde u parku, da obavestimo naše sugrađane i evo počelo je popločavanje staze. Da, mi smo krenuli ovu stazu računajući da je tu taj deo najprolazniji, najprometniji, da tako kažem, i hoćemo da to završimo što pre, da ljudi mogu koristiti taj prolaz, a ovo dole ćemo raditi posle toga. Tamo smo takođe završili šljunčanje, definisali tu jednu stazu, treba još ova jedna kroz sredinu toga prostora. I eto, krenuli smo, vreme nam eto ide na ruku, ne ide na ruku, ali ja mislim da ovu stazu trebamo osposobiti za nekih desetak dana i da prelazimo dalje. Kad završimo ovu stazu, idemo, prebacujemo se tamo u onaj drugi deo. Staze su nam sada ta zadnja završna kota. Ovih dana ćemo, kažem, opet zavisno od vremena, početi da razastiremo tu zemlju, da pravimo podlogu, da dovezemo još onoga humusa i da pravimo podlogu koju ćemo imati kao završnu, dakle da zasadimo travu i da očekujemo da ta trava, ajde recimo do nekog 15. aprila ili u toku aprila, do 1. maja kao što je bila ova, da već to ozeleni i da dobije oblik ovoga parka, da ostanu samo ove staze koje treba popločavati, a to ide nekim svojim tempom, pa ćemo videti kad ćemo to... Struje i voda su razvedeni? Da, to je sve podzemno, kablovi su razvučeni, čak imamo i hidrante, dakle, potrebno je da gasimo ovaj kamen, ne znam zašto hidranska mreža, ali ima i nekoliko 5 ili 6 hidranata. To je sve završeno, čekamo isporuku svetiljki, dakle Minel Schreder, to je nekih 4 do 6, možda bude i nešto duže, nedelja rok isporuke. Svetiljke će biti ovakve kao što su ove ovde na glavnoj stazi. Ranije ćemo imati ova postolja i ove stubove. Zadnje će nam stići ove baš svetiljke, ove suze, kako ih već zovu, ali to već ne zavisi od nas, mi smo to završili kroz javnu nabavku i samo čekamo isporuku. Tenderi za klupe, žardinjere i da, ostalo? Da, toga smo rekli da ima malo, ali to će biti vrlo, vrlo brzo. Dobro, ta neka faza, kad očekujete da sve to bude gotovo? Pa evo, ja se nadam da negde do polovine aprila, znači za nekih mesec dana, koliko će to biti, da već imamo zasađenu travu, da sve te površine budu definisane, da nemamo ovu zemlju i ovaj nered. Dakle, tako negde do polovine aprila, do kraja aprila, da već imamo da je trava nikla, da su staze definisane, a da do onda i sa ovim popločavanjem, sa ovim stazama stignemo do negde. Dakle, ima tu dosta radnih dana, a ima i dosta tih površina pod pločama, dakle oko 1000 metara kvadratnih, 850 je sa peščanim pločama i negde preko 200 metara kvadratnih je kocka koja radi onu borduru. Kako veše, ove ploče koliko koštaju? Te ploče 850 metara kvadratnih je nešto ispod 5 miliona, 4 miliona 500 i nešto. Znam pouzdano da ste ovih dana dosta toga radili u Tigru. Da, dole smo imali jednu veliku površinu, radimo za podizvođač radova, smo za firmu Deneza. To je ostalo od pre zime, površina koja nije završena, a dok u zime normalno da nije moglo, sad je neki trenutak da se to završi, tim pre što oni imaju u četvrtak, valjda, ono zvanično otvaranje, pa smo subotu radili, petak, subotu, radili nešto juče i završili ono što je najvažnije, tih 4000 metara kvadratnih, jedna velika, velika površina. To je ono pored hale, je to taj deo gde je ono brdo od smeća bilo? Da, gde će biti to otvaranje, tako da smo i taj posao završili, vrednost radova je negde nešto malo preko 1 milion dinara i eto tog dodatnog prihoda za nas, dakle to nije kroz program, nije od građana, nije od budžeta, to je od Deneza, odnosno od Tigra, od Tajersa, tako da na taj način mi dobijemo te vanredne prihode koji nam se na kraju godine uvek pojave i otprilike oni i naprave tu veću dobit, dakle, nije od građana.